Tadija, mi smo se videli prvog dana. Evo, stigli smo do finala, do završnih borbi i naravno vi ste ovde najpoznatije i najpriznatije ime jugoslovenskog, već svetskog boksa, ali ovde u hali, da. Pa ćemo zamoliti za jednu ocenu svega, uslova takmičenja, grada, ovog našeg boksara Saše. Ja sam primetio da ovde ima dosta ljudi koje boks interesuje, a rukovodstvo grada i bokserski pregaoci su organizovali prvenstvo na visokom nivou, vrlo profesionalno, sve štima, sve funkcioniše, nikakvih problema nije bilo. Druga stvar, van sportski ti ljudi koji su bili po restoranima, po hotelima i tako dalje, izlazi da su u susret u svakom slučaju, u svakoj situaciji, tako da je moje zadovoljstvo još veće boravku u Pirotu. Evo, došli smo do zadnjih dana, slede finale. Bokserski sport je vrlo neizvestan, tako da se ne zna ko će pobediti. U svakom slučaju, primetio sam u super teškoj kategoriji jednog takmičara iz Pirota da je... Nastavljamo tradiciju. Da je vrlo talentovan. Saša Nikolić. Da je sve svoje protivnike ubedljivo pobedio. Kao Tadija Kačar nekad. Ubedljivije nego ja, zbog toga što ja sam počeo da treniram boks kad sam imao 17,5 godina. I to je bilo neverovatno da neko za 3,5 godine bavljenja boksom od prvog ulaska u salu dođe za 3,5 godine do finala olimpijade, kako sam ja to uradio. Ja bih rekao da mu je Bog dao sve. Da se slažete. Talenat i predispozicije, da. Fizika. E sad, ostalo zavisi od njega. Naravno. Koliko će biti uporan, koliko će biti istrajan, koliko će biti posvećen tome, jer ako mislite da negde napravite rezultat, morate biti apsolutno posvećeni tome i da nema neke druge preče stvari nego što je to. Mladi ljudi misle, lako ću ja, ja mogu i da izađem, mogu i da prošetam. Ne može, ako hoćeš da budeš vrhunski, onda moraš kao Ivana Španović. Na svakom takmičenju, ja ne volim sebe da glorifikujem i govorim, jer sam ja na svakom takmičenju na kom sam učestvovao bio u finalu, za tih 5 godina moje karijere, 2 evropske, svetsku i olimpijsku medalju sam osvojio, samo na jednom prvenstvu Evrope nisam uspeo zbog toga što bi arkada pukla. Imamo sjaset naših boksera koji takođe se svrstavaju u legende i tako da, koji su osvojili po jednu medalju, a imali su po 10-12 šansi koje nisu iskoristili. Evo šta je moja dilema, da li njemu smeta to kickboks i boks ili šta kažete vi? Šta mu vi preporučate? Boks je olimpijski sport. Od toga mladi ljudi mogu da imaju veliku korist ukoliko naprave rezultat. Bogu hvala da je naša država to prepoznala i opredelila onima koji su državnu zastavu držali na jarbol evropskih prvenstava, svetskih prvenstava i olimpijade, dodelila nacionalno priznanje. To je od 40. godine da su bezbrižni da mogu na osnovu tih rezultata da hrane svoju porodicu i sebe i da postižu još više toga u životu. I samo još jedna stvar, kad smo vi i ja razgovarali, izrazili smo neku brigu, sumnju u srpski boks. Ovo što ste vidjeli ovde, da li daje nadu? Daje nadu svakako. Sugestivno pitanje. Ima veoma talentovanih takmičara, ali to ne znači da ćemo mi na kraju imati rezultate. Ponovo Tadija Kačar. Zbog toga što to zavisi od njih sami, koliko su spremni da se žrtvuju i posvete da bi napravili međunarodni rezultat. Ja vam se zahvaljujem i naravno želim da nastavite, da budete zdravi i da budete simbol našeg sporta. Mnogo vam hvala, bilo mi je čast što ste ovih dana bili u Pirotu. Hvala i vama. Sve najbolje vam želim. Hvala i vama i svima u Pirotu i Pirotskom boksu. Hvala.